pričamo o Lazi Ristovskom, pratili smo i dakle, deo stvaranja koncerta Njemu u čast Iza horizonta, koji je izveden u Beogradskom Sava centru, ali ovo je drugi deo priče, ili pak prvi, čućemo dakle, kako je ideja krenula da se razvija. Sanda Ristovski Grlić je sa mnom u studiju emisije za Beograd i mi govorimo o dokumentarnom filmu, upravo dakle, o životu i radu Lazi Ristovskog. Dobrodošla. Bolje vas našla. Pre par dana, tačnije, dakle pre dva dana, održana konferencija za štampu u kojom ste vi negde želeli da skrenete pažnju medija o značaju ovog projekta, pa dakle i negde o značaju kulture, stvaranja i pomoći kulturi. Pa tako je. Nekako što se kulture tiče, uvek se sve svede na ludilo nas umetnika samih i kad su u pitanju izložbe. Ali to nekako kad je izložba u pitanju, to bude mnogo lakše, zato što se to sve lakše isfinansira. Sad kad je film u pitanju, to je onako zbiljnija stvar već. I mi smo do sada finansirali sve sami, moj suprug i ja, ali sada već onako konkurisali smo treći put. Filmski centar Srbije, ili da? Jeste. I do sada ste odbijeni ili kakva je situacija bila? Pa jesmo odbijeni dva puta. Sada zaista mislim da je to onako sazrelo, da smo se dokazali čak i kroz koncert koji se dogodio u tom Sava centru i čiji će kadrovi ući u sam film. Darko Bajić je stao uz nas i kao reditelj mentora i što se tiče njegove producentske kuće, Magične linije, onako nekako da nas podrži. I stvarno mislim da to već nije sad ono kao samo film o Lazi Ristovskom, već onako jedan ozbiljan dokumentarni film koji se bavi negde celom tom nekom rock scenom tog doba, a Laza je negde bio i začetnik u stvari te rock scene. Tako da, šta su dalji koraci? Dakle, ponovno konkurisanje ili konkurisanje plus podrška ljudi koji vide vrednost ovog stvaranja? Pa mi smo, evo, aplikovali smo na taj konkurs i sad čekamo rezultate, nadamo se najboljem. Dalje, eto, su pripreme za neko dalje snimanje. Mi smo snimili trećinu sagovornika i Bokija Miloševića i Smakovce, tako, baš trećinu sagovornika. Montaža tog nekog koncerta koji se dogodio, snimanje tih vezujućih kadrova umetničkih. Zamišljeno je u stvari da sve negde liči na Ivanove umetničke fotografije i da zaista ima umetničku vrednost. Da, evo mi vidimo sada i delić koncerta na kom si ti svirala takođe. I mi smo danas u emisiji za Beograd izabrali da kroz kadrove Beograda i ovaj naš dakle, intermeco koji puštamo svakodnevno upravo bude muzika tvog oca. Evo vidimo i dakle, Bijelo dugme, odnosno deo legendarnog benda. Evo, dakle, to su samo neki od izvođača. Do sada u filmu, dokumentarnom filmu, govore Milan iz Nevernih beba, ili tako, Boki Milošević, Vasil Hadžimanov, Saša Lokner, čini mi se smo njega videli, da? Da, Žika i Dragi iz U grupe. I stvarno, negde nam je spisak oko 30 sagovornika. I to je onako malo teško da se izabere, zato što je Laza zaista sarađivao sa svima na polju bivše Jugoslavije. Od Video Seksa, grupe Film, naravno Bijelo dugme i Sma kao dve neke najznačajnije tačke njegove karijere. I taj njegov Hemond Mikica se provlači kao leitmotiv kroz ceo film, pošto je on, Laza po njemu, onako bio baš poseban i izuzetno ga je svirao. Kupio ga od Stevie Winwooda 72. davne, pa neka ideja ako uspemo da se spakujemo da odemo i do Londona. Zapravo, sagovornici govore o Lazi u redu, dakle, o njegovom životu, radu, ali šta je možda, dakle, okosnica svih njihovih izjava, reči, vašeg filma? Ono što je najinteresantnije, što njega karakteriše, je to da je uvek bio nasmejan. To kakav je čovek bio, koliko je bio uvek spreman da pomogne, koliko je bio, u stvari, jedno veliko dete, ali i jedan neverovatan borac da se i u stvarno u tim trenucima najteže svoje bolesti uopšte nije predavao, već je ignorisao celu tu situaciju svoju i koliko je bio radio, koliko se žrtvovao za tu muziku. Onako, mislim da je zaista bio primer i nekim budućim generacijama na koji način čovek koji želi nečim da se bavi, sa koliko strasti
treba da uđe u sve to i koliko treba da se preda. Da, samo jedna od rečenica u samom filmu, odnosno ovom traileru koji imamo priliku i da vidimo, jeste, čini mi se da je neko iz Smaka pričao o tome kako je stalno Laza govorio, hajde zovimo u Smak, zovimo u Smak. Kjepa, jeste. Dakle, to je ta situacija kada ne možete da izdržite i kada idete za svojim snom i čekate nestrpljivo tražići neku priliku. Čini se dakle da su to pravi umetnici koji ne napuštaju muziku do samog kraja i koji uvek nalaze način da dođu do nje. Pa da, njega je Boki Milošević čuo u Bečićima kada je imao samo neke 13-14 godina i tada ga doveo za Beograd. Ja ne mogu da zamislim kako ga je moja baka pustila, tako malog, ali imao je veliku podršku svojih roditelja. Baka bila profesor, deda vojno lice, meni stvarno potpuno je nejasno kako su imali razumevanja za taj rock'n'roll, za ceo taj život. Naravno, tu će biti interesantna i priča te njegov transfer iz Smaka u Bijelo dugme, kako je prešao, pošto ja znam koja je istina, ali sam čula milion raznoraznih tračeva. Verzije. Da, jer to je tada bilo onako, kažu da je to bilo kao iz Crvene zvezde u Partizan danas. Da. Inače, deca poznatih ljudi, ostvarenih ljudi, nekako sa sobom nose jedan određeni teret samim rođenjem, upravo dakle, vezani za te priče o kojima ti govoriš. Dakle, milion verzija o njihovim roditeljima, oni pak znaju neku novu, drugačiju. Kako se danas, zapravo onu istinitu, kako se danas osjećaš povodom svih priča, svega onoga što si prošla, što prolaziš danas, kada je u pitanju tvoj otac? Meni je sada to sve interesantno, jer svaka neka sitnica koju saznam o njegovom životu, meni ga na neki način vrati. Ja kao njegova ćerka nisam imala uopšte utisak, iako je on zaista bio ogromna zvezda, posebno kada sam ja bila u tom nekom periodu osnovne škole. Nisam osjećala neki teret. Živjeli smo potpuno normalno i negde sam mu zahvalna na tome. Tako sam i vaspitavana da znam da sve moram sama i zaista mi je drago. Da. Lep je bio događaj u Sava centru. To je bilo u prošle godine, ali tako? To je bio 9. novembar. 9. novembar, da. I bilo je puno njegovih prijatelja, za one za koje nismo ni očekivali da će se pojaviti. Da, svi su odazvali pozivu. Kakvi su tvoji utisci i tvoje osjećanje? Pa meni je sada s ove distance potpuno neverovatno, pošto smo naravno Ivan i ja opet i to sve sami organizovali. I negde iz tog nekog memorijalnog koncerta i tog nekog sećanja na Lazu, to se pretvorilo u stvari u jedan ozbiljan jednodnevni festival rock muzike. Taj skup takvih imena na jednom mestu, onako zaista je impozantno i mogu da kažem da sam jako ponosna na to. Naša deca su vodila koncert, oni su tome napravio scenarijo. Bili su onako profesionalni i veliki. I to je još jedna stvar koja onako dala tu jednu veliku emociju. Da. Svemu tome. Zaista sam ponosna. U ovom trenutku možemo da pozovemo neke ljude dobre volje koji znaju šta znači umetnost i boriti se za sredstva umetnosti da pomognu ukoliko imaju mogućnosti. Pa naravno, naravno. Svaka pomoć mi je dobro došla u tom nekom smislu podrške tih nekih kompanija ili nekih značajnijih firmi. A eto, nadamo se i dobrim vestima. Tvoje želje da se što pre ostvari ovaj film, odnosno snimi i završi, je li tako? Bitno bi nam bilo da bude premijera ove godine, pošto se sada navršava 10 godina od Lazine smrti i to je onako jedan jubilej i da bi mogli da zaokružimo jedno lepo podsjećanje na njega i da, eto, imamo nešto što je ostalo. Hvala puno, Sanda, tu smo da i dalje medijski podržimo sve što dalje budete radili. Mi ćemo pogledati kadrove s ulica našeg grada, našeg Beograda i upravo dakle izmontirane uz muziku Lazara Stoskog.